sastavni deo čoveka je da li je lažov ili nije lažov, da li je pošten ili nije pošten, da li vraća dugove ili samo se zadužuje. Tako da je to, naravno, sastavni deo svakog čoveka i on je takav, što kaže, najbolje se čovek vidi kakav je kad se nađe u neobranom grožđu. A na ovim našim prostorima neobranog grožđa mnogo ima. Šta to zapravo znači? Pa znači da jedno govorim, drugo mislim, treće radim.